Čovječe, stvarčice. Evo, zdravo, dobrodošla. Ja malo sklanjam da bude kao... pristojnije, kao... prostranije, ako ništa drugo. Super, evo nas kod tebe u ateljeju. Super vizualno došla i tebi malo. Da, na vrata, pokucala na vrata. Punim krugom smo došli kod tebe. Kako se osjećaš, a ti je čudno? Pa nije, što super mi je. Meni je drago da super vizualno živi. To. Kako si došao do ovog prostora, ajde? Mi se nalazimo na Kanarovom brdu, čisto da kažem. Prosto živim na Banovom brdu, ja sam krenuo onda taj moj deo grada da obilazim i da tražim nešto. Kad sam tražio atelje, čak sam ih hteo, ja sam delio atelje često i to ima nekih svojih i prednosti, taj neki community i sve to. Ali hoće ljudi u centar, a ja neću u centar. Ovo je lokal neki, jel? Tu čak iza ovih slika su vrata jedna koja su povezana sa drugim lokalom koji je isti ovakav i tamo je treći lokal koji je isti takav. A onda smo to iznajmili i ja slikar, u sredini je fotograf i tamo je treći je grafički dizajner. Ovaj zeleni zid, si to ti ofarbao ili je to bilo tako? Nije dobro pitanje. Ne. Ovde je pre nego što sam ja ušao u ovaj prostor bio neki call centar, da su to kao uredili, valjda je njima bio trip da kao super, meni naravno nije, ali sam ja ušao u ovaj atelje i hteo što pre da krenem da radim, tako da se nisam mnogo obavio zidom. Ja sam imao atelje na više mesta, imao sam u Bigzu, doduše ne u onoj glavnoj zgradi, nego u jednoj bočnoj zgradi. Taj atelje sam delio s Branom Nikolićem, onda smo prešli u Trudbenik. Trudbenik je isto ono tamo ka Višnjičkoj banji i to mi je bio najveći atelje, 60 kvadrata. Ali je bolovao od tih nekih stvari, nema toaleta, vode i tako dalje, pa mora se izlazi, a kad je minus 13, onda da je tamo ne može da se zagreje. Kad je napolju zima i ne znam, ispod minus 5. Koliko često dolaziš ovde? Znaš šta, kad nešto je baš aktuelno, onda dolazim relativno često, a evo sad poslednjih par meseci sam dolazio samo ovako da malo izblejim. Nameštale su se neke razne stvari, band se aktivirao opet, tako da. Onda ima posla puno. Pa moram da ih prihvatim, nemam baš mnogo izbora. Tako da to je, evo, kad smo kod neke realnosti rada i bavljenja slikarstvom u Srbiji, to tako ide kod mene, bar tako ide u nekim menama. Utrčali su mi neki grafičko-dizajnerski poslovi. Ja da čekam da počnem, mislim, imam tu novu seriju. Samo treba sednem da radim. Naravno da bi mogo da bude veći prostor i naravno da kuburim s tim gde ću sa svojim slikama. Ja ne znam šta vajeri rade. Znači, stvarno ne znam gde oni stavljaju svoje trodimenzionalne objekte. Ja sam vrlo često učestvovao u tim grupama, od Klipana u pudingu preko Jarbala, sa Verom i Vladom sam radio klub ljubitelja umetnosti, pa je onda super vizuelna bila. To delovanje u grupama od 4, 5, 6, i ako nije zasnovano na novcu, to je onda najbolja stvar u životu što postoji. Mislim, to, kad imaš motiva, želiš nešto da radiš i to je zapravo jedno praktikovanje slobode. Bila priča kako sam ja stigao do minimalizma i zašto je meni minimalizam s jedne strane zanimljiv, a s druge strane nije dovoljan. On je imao svoju istorijsku ulogu i bio po meni jako značajan. A dođe da vidiš ovo je Flux 01 2001. godine, to je bio projekat bioskopa Rex. Ideja je bila da se promoviše savremena umetnost u predgrađima Beograda. Onda su pravili plakate i ja sam se slikao pored jedne tako baš hladne minimalističke slike, ali ovde sam bio značajno mlađi. I onda su me pitali, a šta da piše na tom kao plakatu? A onda sam ja rekao i to su napisali. Što se tiče teksta, meni se dopada ono je o tome kako sam se školovao 7 godina i sada slikao slike koje svako može da naslika. Eto, to je jedan. Onda je sledeće godine isto bio projekat Flux i to je sad 02. Onda sam ja to nazvao savremena umetnost nejasna je publici. Postoji taj strah od savremene umetnosti kao od nečeg nepoznatog samim tim.
Evo, negde od 2017. sam u sprejevima. Tebi znači u suštini luftiranje, najviše od svega. Pa da, gledam da radim što više napolju, ali radim i unutra, onda uvek nosim masku i te neke stvari, to je dosta važno. I pre toga sam radio sam i ulja na aluminijumu i tako neke stvari. Ne znam, u jednom momentu mi je ta neka klasična tehnika slikanja ulje ili akrilik bila malo opterećujuća i onda sam otkrio taj aluminijum koji kad se pripremi na odgovarajući način može uljem da se slika. Onda sam radio metalik boje na aluminijumu i istraživao sam malo te neke materijale koji možda nisu onako uobičajeno slikarske, ali opet su boja. Da. Polako mi se u glavi stvara ta neka situacija da slikam malo klasični, da koristim četku i da koristim boju i da ja rukom stavljam četkom boju na platno. Eto, to je zapravo fokus sledeće izložbe i serije bi trebalo da bude u ovom pravcu. Znači, jedna postapokaliptična serija koja se zapravo bavi time šta će se desiti s umetnošću u postapokalipsi. Koliko često dolaze ljudi kao mušterije? Pa nažalost ne tako često. Moment studio vizita je dosta zanimljiv i značajan i ja moram da kažem da je super vizualno pre nego što smo napravili sajt. Mi smo počeli tako što smo počeli da radimo studio visits jedni kod drugih. Opušteno, nepretenciozno, a veoma nekako su dobre priče i dobar je doživljaj. I to je stvarno bio jedini način da se dobije informacije koji umetnik šta radi i tako. Sad danas je to drugačije jer je sve na mreži pa može i to da se vidi, ali nije baš sve na mreži. Nije, da, to je sve isto filtrirano dosta. Tako je. Ja sam u potpunosti, kako kažem, čovjek unutrašnje motivacije. Ako imam unutra razloga da ovo radim, onda je to dovoljno da ja to i uradim. To što ti izabereš da je tebi motivacija je mnogo bitnija. Šta ja sve treba da uradim da bi se ja negde zadovoljio tim istraživačkim postupkom i kad to negde iscrpim, onda napravim samostalnu izložbu i onda idem dalje. Krajno pitanje je kao jedna od osnivača Supervizuala, koji je tebi savjet mladim ljudima koji žele i da se bave i da se zainteresuju oko kulturu i umetnosti. Čudno je to danas reći malo u ovo neko prebrzo vreme gde se svaki sadržaj istupi u roku od 15 sekundi i tako dalje, ali kultura je zapravo ono jedino što ostaje. Sve ovo drugo prolazi. To dalje neko zaradio ogromnu količinu para ili nije, ili kako je živeo ili nije živeo. Kultura je u dobroj meri ono što definiše nas ljude, tako da nije mnogo očekivati da postoji neki drugi sadržaj u životu, a kultura je to mesto koje može taj sadržaj da pruži i da upotpuni život na neki način.